Vladislav Petković Dis, Na očevom grobu. Oče, evo opet mene, tvoja cura traži tebe, sad je bolna, naglo vene, ne poznaje danas sebe. Otkad nisam bila ovde, svetlo cveće, već mraz dene, ja sam jedva došla do ovde, tvoja cura naglo vene. Htela sam ti reći samo, ah, al suza guši davi, kako ti oče tamo, tvoju curu što ostavi. A ona te tako voli, ali mnogo, mnogo strada, ni Bogu se sad ne moli, nema čemu da se nada. Ah, večno bih bila s tobom, jel da i sad tražiš mene, sreća mi je s tvojim grobom, tvoja cura naglo vene.